Ja sam Tijana Trifunović, imam 24 godine i radim kao 3D animator u Jervolino Studios. Završila sam osnovne studije na Fakultetu tehničkih nauka, nakon čega sam otišla na master na Fakultet Bormod, gde sam se specijalizovala kao 3D animator. Nakon povratka iz Engleske odlučila sam da se zaposlim. Radila sam na igrama, na reklamama i nakon toga sam se zaposlila u Ervolino. Umeđu vremenu sam radila različite kurseve iz animacije u Parizu, upravo sam završila i online kurs. A neki od posebnih projekata koje bih izdvojila jeste projekat koji sam radila na masteru u Engleskoj. To je jedna koala Gaja koja beži od požara i nosi veoma važnu poruku, a to je da ne postoji druga planeta Zemlja i da se moramo boriti za nju. Pa čim sam čula da se u Srbiji, još preciznije u Novom Sadu, otvara studio u kome će se raditi na crtanim filmovima, odlučila sam da se prijavim jer mi je to oduvek bila želja. Takođe, Ervolino studio sarađuje s inostranim studijima u Indiji i u Italiji i to vidim kao odličnu priliku za napredak. Ervolino studio svakim danom zapošljava nove ljude. Tako da je to jedna interesantna stvar, jer upoznajemo se, mnogo učimo jedni od drugih i za razliku od drugih studija u kojima sam radila, gde ima oko 10 do 15 zaposlenih, jer Volino je mnogo veća firma. Takođe, dolaze stručnjaci iz inostranstva, sarađujemo sa inostranim firmama i to je jedan novi izazov za sve nas, ali je takođe i veoma interesantno jer učimo mnogo novog. Savremena oprema je mnogo važna u ovakvim projektima zato što da bi se ovakvi projekti uradili kvalitetno, potrebno je da računari imaju odlične specifikacije. Kod nas svaki storyboardista ima najsavremenije table za crtanje, dok 3D departman ima najsavremenije računare da bi mogli da radimo ovako odlične projekte. Moj posao kao animatora je veoma zabavan, ja zapravo dajem karakter u život. Kao što koreograf kreira koreografiju za plesače, animatori kreiraju koreografiju za karaktere i nakon našeg posla animatori se kreću po sceni. Prvi projekat koji razvijamo napreduje odlično, storyboardisti rade punom parom da bi završili sve crteže na vreme. Mi iz 3D departmana čekamo i pripremamo scene da kada storyboardisti završe crteže, mi preuzimamo. A umeđu vremenu radimo na mnogim mini projektima koji su jednako interesantni i zabavni kao glavni projekat. U Jervolinu najviše uživam u tome što zapravo radim posao koji sam od uvek želela, a to je da radim na 3D animiranim crtanim filmovima. Takođe ovde imam priliku da radim sa stručnjacima iz inostranstva i time se svakog dana učim nešto novo. Omiljeni animirani film je Ratatouille, to je mali pacovčić koji živi u Parizu i želi da postane poznati kuvar i to nosi jednu veoma važnu poruku, a to je da svako može da postane ono što želi, sve dok jako to želi. Ja sam zapravo Didi iz razloga što ona ima tu moć da bude jako brza, a ja uvek kasnim, tako da voljela bih da imam moć da budem brza, da svuda stižem na vreme.